Tu smo se izgotivili kroz priču tamo vamo da u stvari nismo loši. Da smo samo obojica šupci od starta. Ćao svima, mi smo pokvarili auto. Ovo je bila katastrofa. Bilo je to pre dosta godina, tipa da li je to počelo oko 2013. Na Mišeluku, mi svi klinci sa kolima počeli da dolazimo, tada bio ponos auto od 120 konja i bio je tu formiran neki klub MSR, što znači Mišeluk Street Racing. I tu je cela ta neka ekipa koja se znali zapravo još ranije dok smo bili klinci i vozili skejtove, odnosno bajkove u skate parku, naravno prešla na aute, pa je bilo u tom klubu. Jedno je sigurno, svi posetioci tvrde kako su baš na Mišeluku upoznali mnogo ljudi i neki od najboljih drugara. Stoga verujemo da ih za ovo mesto veže više nego što ostalim prolaznicima izgleda. I tu aj mi kao u tom klubu osjećamo se sad, mi smo kao neki opasni momci, znaš kao auto, ekipa, tuning, klubovi, plaćaš članarinu i ubrzo mi shvatili da od te članarine mi ništa nikad nisu vidjeli, nego sve uzima gazda sebi u džep i buđi svoj auto. Dobro. Taj klub je ubrzo se raspao, zato što počeli su se primaju i taksisti u klub i deca bez automobila su počeli se primaju u klub, samo ko plaća članarinu mogu dođi u klub. Taj klub je propao, raspao se i onda je došlo tu do neke priče kao ajde da se napravi neki novi klub, da ekipa iz tog bivšeg MSR-a koja zapravo nešto radi, da formira novi klub, jer uvek je ta potreba za klubovima, za tim nekim udruženjima. I napravio mi na Fejsu, isto na chatu, tačnije chat grupu, nas trojica, četvorica, koju smo nazvali tada Krbulja stil, zato što je nastala grupa, to jest chat, kao parodija na tadašnje klubove na Mišeluku koji su uglavnom bili, koji su svi imali ta neka opasna imena i neretko su imali stil u svom imenu, a mi smo imali tu reč Krbulja koja, mnogi tvrde da su oni izmislili i na kraju su saznali ta reč zapravo staroslovenska reč, gde znači ono kao kršina u suštini i eto, kao mi napravili našu chat grupu. I jedan dan zove mene Deni, drugar vozi Opel GSI-a, jako lepo sređen, sigurno ga znate, zove mene, ima nekog drugara iz Kisača, to je mesto pored, on bi hteo da pravimo neki klub, nešto ozbiljnije da bude, ajde se nađemo na kafi, ajde. Nađemo se nas trojica, Deni, Miroslav i ja, i odlučimo napravimo klub, taj Krbulja stil. Jedno od osnovnih načela kluba je bilo da tu budu ljudi koji ili budže automobile, ali onako da ozbiljnije budže da rade, sto projekti u pravom smislu, ili B, ukoliko nemaju para da budže, barem da imaju tu neku, taj neki žar, tu energiju za automobilima i tako je ušao recimo u taj klub i jedan lik s nadimkom Zeldi, koga mnogi iz Mišeluka znaju, vozio Hyundai Accenta 1.3 ventila na 13-icama i svako večer na Mišeluku pržio po 30 krugova. I potrošio 2 litre u tih 30 krugova. Tako da svaki ti ljudi su bili u toj grupi, ali to su bili ljudi koji su imali srce, imali su žar, energiju su imali. To je počelo da ide boom, zato što ljudi su videli, ovo je nešto novo, ovo nije ono što smo do sad navikli. Ubrzo u tu priču, neki godin dana kasnije, ulazi i Roman, dečko sa Alfom 147, verovatno ga svi već znate, koji je ujedno i vrhunski snimatelj, i ima odličnu opremu za snimanje i dolazimo do želje da snimimo neki auto, on i ja da snimimo, čisto onako eto iz zezancije i bio je plan da snimamo od jednog momka iz Novog Sada, njegovog Jugića. Igrom slučaju da na dan tog snimanja taj Jugo je samleo zamajac ili kvačilo tako nešto i ispao je iz priče, ali mi smo se ono što se kaže napalili da snimamo. I kaže Roman, kao nađemo nešto drugo, snimamo, nađemo. I ja setim, Deni, koliko dugo te treba da napakuješ one falcare, nešto imaš, one eksip, kožu po 5 minuta. Ajde napakuj, pa ajde na Mišeluk da snimimo kadeta. Ajde. Mi na Mišeluku, onako, bleja došli, okupili se bez veze, Roman uperio kameru u mene. I kao, aj priča. Ja krenuo da pričam sa Denijem, da prezentujem njegovog kadeta. Roman uradio svoju magiju u snimanju i uradili smo jednu do tada neviđenu stvar na našim YouTube i čak i televizijskim kanalima. Snimili smo auto u pokretu iz GPK drugog auta i to je na internetu bilo boom. Taj snimak je skoro preko noći odradio 70.000 pregleda i taj kanal se lansirao.
To je bio kanal na YouTube-u Krbulja stil i dan danas postoji, doduše, nažalost, je, možete reći, napušten kanal. I bio je plan, ok, nastavljamo to, cepamo to, snimamo aute, te kao modifikovane aute i prezentujemo ih. To smo počeli da radimo i ubrzo se tu razvila želja da mi nastavimo malo to ozbiljnije, tu bacimo još neke i modifikacije i tuning, ali ta ideja oko tog tuninga nilazi malo na otpor od drugih članova kluba, a umeđu vremenu, pošto je klub počeo da jača, počeli su razni ljudi da ulaze u taj klub. Meni se nešto od toga svidelo, nešto od toga i nije. Evo šta mi se nije svidelo. I dolazimo do jedne kobne večeri na Mišeluku, neki roštilj treba se pravi, to je bio plan. I sad, ja sam znao njega, on je radio sa Denijem u Invicti, tako, u servisu za biciklove radio, pre nego što on krenuo da radi sa automobilima. Radio sam ja i ranije automobile, ali sam imao period od godinu dana gde sam radio biciklo jer mi kola bilo preko glave. I onda sam imao prvi auto Jugo sa nadimkom Giša, koji je u sebi imao od pornografije iz 93. starih novčanica, roštilj, štap za pecanje, trotinet, šta god u tim kolima si mogo naći i tako sasvim slučajno smo u Invicti, Deni i ja, ono kao, brate, mogli bi neki roštilj, brate, imamo u Jugu roštilj, imam i čumura, imam i sve, ono kao, ajde i sakupimo nešto novca za kobasice i meso i svašta nešto, ćevape, svega je bilo, nebitno, i raspali mi roštilj na Mišeluku. I tu mi se svidela cijela ekipa gde su se držali tako međusobno i onako osjećam se neku prihvaćenost. I onda, kad ću ja dođem u Krbulju i onda ovaj progovara, evo ga sad i ovaj. I onda tu mi je lik ono već, malo mi je na ganglije išao što bi rekli, šta sad njemu smeta, ja ono baš hoću, imam neku želju da radim tog Juga i to sve. I onda tu smo se nas dvojica malo od starta zahladnili odnosi i nismo se baš nešto mirisali, što bi rekli. Da, i onda je došao period kada je moj auto počeo da ima te svoje hirove, da se tako ih izrazim, i trebao mi je neko da radi glavu motora. I sad sam ja otišao prvo kod jednog majstora, pa kod drugog majstora i svi su oni bili meni fazana, tipično majstorski, Rajić, znači, ali sve nešto bilo meni muljavo. Čuo sam da on dobro radi i morao sam ono što se kaže malo da prihvatim da sam pogrešio, da priznam i onda sam došao ja njemu, sa kojim u tom momentu ne pričam, sa idejom da on radi moj motor, a da mi to snijamo za YouTube, tadašnji YouTube kanal za Krbulja stil i na što je on pristao, do duše da mu platim. Ali dobro, ajde šta sad? Ajde, dobio sam prijateljski popust, ozbiljno. I to je bilo, mi smo to radili neki 5 dana, onako, posle radnog vremena, giljanje celu noć, uspeli smo šta smo hteli da uspemo i tu je krenulo. Taj kanal je tu dodatno poleteo, inspirisao stvaranje mnogih drugih naših kanala koji sada neće to da priznaju, ali neka, sećamo se mi tada šta je bilo. No, tu je naše isto i druženje počelo, zato što uložili smo krv, suze i znoj u isti motor, bukvalno. Bukvalno provodili smo sate i sate zajedno. Dodirujući se prstima ispod metala, nauljeni. S jednom te istom mukom smo provodili vreme sklapajući njegovo sokoćalo i tu smo se izgotivili kroz priču tamo vamo da u stvari nismo loši. Da smo samo obojica šupci od starta. Klasika. I tu nastavlja ta priča, međutim, taj klub tadašnji kreće da gubi svoj smisao zato što ja sam uporno izbegavao da budem glavni, ali kada je trebalo da se donese neka loša odluka, da kažem, nepopularna odluka, ja sam jedini bio taj koji je donosio tu odluku, svi su bili ono kao fazon, neću ja previše se mešam, u to ti odluči, kad treba neko se izbaci iz kluba, ja sam bio taj zlikovac uvek. I došlo je do toga kad mi radimo moju prvu generalku na mom autu, to krećemo, bukvalno prvi snimak tog serijala je zapravo okačen na Krbulja stil kanal, znači to je bukvalno tih dana se dešava taj prelom. I takođe tad se dešava jedna ključna stvar svima u životu, a to je ovaj virus koji nas smara i dan danas ili ti karantin u Srbiji.
Mi krećemo moju generalku, znači izvadimo motor iz auta, zabrane kretanja do 15 časova, on radi do 16, vikendi ne mogu, pa kad mi da radimo moj motor, bukvalno imamo sat vremena dnevno da radimo nešto, ja moram da šibam biciklom s drugog kraja grada kući, i tada je bilo, dešavalo se dana kao, ovih dana se može napolje, ovih dana se ne može i tako neke gluposti, naša država nije mogla da se odluči kad hoće da radi, svi to smo upućeni. I ja tu ekipu zovem, kao aj naš dođite vamo da pomognete i meni i njemu oko toga, a uvek se žalili svi redom, kao kako nikad ne radimo zajedno neke stvari. I kad god sam zvao da radimo zajedno, ja imam ove obaveze, ja javim 7 dana napred, dođite, znaš, ne mogu i svi tako ispalili, jednom momentu meni to dođe do ovde. Nisu baš uvijek ispaljivali, bilo je čak i kada ih dođe previše, ali tu onda nastaje problem jer nema rada. Jer čim je više od 3 osobe u prostoru, tu već kreće i šala, i sprdnja, i dobacivanje, i gluposti koje kakve i onda od posla nema ništa. Da, i tu je počela se gubi kohezija u tom, plus to je bilo da su neki tamo ukriljivali da sam uzimao pare i tako te stvari, na kraju sam te pare sve i vratio nazad, rekao evo izvolite. No nebitno, to je izgubilo smisla, ja sam u jednom momentu pukao, čak sam u jednom kratkom periodu i predao, ja sam rekao ja više ne veze s ovima, ja sam samo član, evo drugi nek odlučuju, ali u tom momentu sam pukao kad je došao taj karantin i sve to i rekao, znate šta, aj čao. Ja izađem iz tog projekta i osnujem sam svoje nešto. Tegi ostaje. Da naglasim, ja sam i dalje u tom klubu. Tegi izdajica, koji ostaje i dalje u Krbolji. Ali ja njega pitam, znaš šta, pošto mi smo to počeli, već smo snimili 1,5 video, da li ti hoćeš da se pojavljuješ u mom sadržaju? Zato i kreće priča, ćao svima, ja sam pokvario auto, a ne mi smo pokvarili auto. Jer to je krenuo kao solo kanal, sam moj. I on kao, nema frke, znaš da hoću i onda završimo taj posao. Može, krenemo. Krenuli mi tu da radimo zajedno, sve ide super, savršeno. Šta se dešava, nailaziš na šta? Na otpor. Na otpor, da, koji kakav otpor gde ja prenosim koje kakve informacije što ne bi trebao i svašta nešto. I onda sam se u celoj toj grupi osjećao malo neprijatno kao neki uljez, pa u tom nekom periodu od možda ni mesec, 2, napuštam i ja taj klub, jer... Ne prelazi kod mene, ostaje solo. Da, ostajem solo i onda me on, ne znam kako, kojim manđijama... Difuzijom, prosto. Uvukao u njegov materijal i celu tu priču. I tu počinje ta prva generalna i završava se ta prva generalna, ali nastaju i dalje koje kakvi projekti i tako. I tu naš kanal kreće ovim tokom koji hoće, kojim zapravo mi želimo da ide, ne nalazimo, nema otpora od drugih ljudi, niko ti ne smeta. Sad, naravno, tu kreću onako, kaže, zli jezici, pa smo bili x puta prozivani, pljuvani od strane naših nekadašnjih jako dobrih drugara, sa mnogima više nismo uopšte u kontaktu, nažalost, sa nekima jesmo, ostali smo odlični. Koliko znam, mnogi su napustili taj projekat, barem od te originalne ekipe, tako da taj projekat uopšte više nije onaj projekat koji je to počeo, bukvalno. Nismo nešto ni zalazili u to. Da, nismo zalazili u detalje, mi smo se trudili da vodimo neki naš kanal, našu priču i kao što se vidi po našem kanalu da nam je ovo zapravo prva saradnja sa nekim. Da. Sve nije, ajde, imamo Nikolu Eccentric Detailing s kojim sarađujemo drugarski, ali zapravo još nismo ništa snimili zajedno. Bukvalno, mi smo bili, toliko smo se bacili u naše stvari da nismo ni sa kim do ovog momenta zajedno snimali. Jednostavno, radimo ono što se nama sviđa, nas autima koje mi volimo, sami za sebe. Sadržaj kakve mi hoćemo, nismo onako profesionalni. Veoma smo neprofesionalni. Klip je ovako, onako, ne, vidi, svaka informacija može se nađe na internetu, barem danas, informacije na sve strane. Volimo više to iz šale da radimo i usput kažemo po koju korisnu stvar, ali uglavnom gledamo da ne budemo onaj dosadni, ozbiljni, edukativni kanal koji priča se o tome. Edukativno-humoristični kanal. Tako je. I jednu stvar da naglasim, mnogi kažu da mi imamo scenariju ili tako nešto, ne. Naše snimanje je ovako, uzem kameru, upalim i krenem da pričam i uperim u njega i on mora da nastavi priču. Najčešće to bude iz 10. pokušaja jer se on zaledi pred kamerom i dan danas nakon ovoliko godina on se boji kamere. Jer nije da se bojim, nego imam neku tu
potrebu da pravim gluposti pred kamerom, ali ne ono da sednem i da pričam, ne tako. Pogledajte blooperse na našem kanalu, pa ćete vidjeti o čemu pričam. On čovjek jednostavno ne može da bude normalan pred kamerom. Mislim, on nije ne može da bude normalan kraj priče, ja sam taj kao profesionalniji. Neki tako interesantne stvari sa kojima smo se susretali, jeste, dolazi mi dobar drugar i kaže, kao, pričao sam sa nekime, kaže, kao, gledao je vaš kanal, kao, dobri ste vi, ali eto, njegova zamerka je, kao, eto, uočio je da je Tegi mnogo bolji majstor od tebe, ti zapravo samo znaš te stvari u teoriji. Pa ono kao, pa da, on je majstor, ja nisam majstor po profesiji uopšte. On je doktor, ali za ljude. Tako da, susretaju se raznim pričama i jedna stvar koja nam je obojici neverovatna i uvek će i biti, a to je kad nam ljudi priđu na ulici, da se slikaju sa nama ili da se javne, da nas prepoznaju i ono kao, evo te, mi smo kao poznati. Ili ja sećam se jednom prilikom, onaj skup u Zemunu kad smo bili, dolazi mi klinac 10 godina, hoće se slika sa mnom. Tu je sa mamom, mama da slika. I moje pitanje je bilo, a što? Na tom momentu shvatam da dečak hoće da krene da plače. Jer ja nisam, to je bilo prvi put da dolazi neko da hoće da se slika sa mnom, da kao nekome gleda, uzor sam na neki način. I to je bilo prosto neverovatno i dan danas mi neverovatno i uvijek će mi to biti da neko nas gleda i na taj način. Ali to imaju svoje negativne... Lepi osjećaj. Jeste, lepi osjećaj. Ima malo i negativnih onih posledica. Znaš kada si u kolima pa neko ti svira, ti ono kao mahneš kao da ispuštuješ. A ono je mahalo osobi iza i ono kao ispali se, nisi baš toliko popularan, ono kao ajde dobro. Bilo je. Znači, obojica ste imali to, ono, bilo je ispaljivanje. Ono kao, ćao, ne tebi. Tako da, eto, naša priča kako smo nastali, trudili smo se da što manje prljavog veša od drugih ljudi pokažemo, a da ne kažemo previše o nama da biste vi došli na naš kanal da gledate naš sadržaj, nije poenta da vam sve odamo, jel tako? To ćete kod nas gledajte.